Nastavljamo jutarnji program. Nedeljko Todorović ispred RHMZ-a. Nedeljko, pročitala sam malo pre. Stiže nam ledeni talas. Je li to tačno? Pa i ovo je sasvom već u jednom ledenom talasu. Pada sneg. Jeste, moram priznati. Obećavao si sneg. Katarina je još jesenas tražila sneg za decu. Ja sam rekao za novu godinu mala šansa. Ali evo, za novu godinu je večeras. Dobro, dobro. Ispunili ste. Pa srpsko, pa dobro. Dobro, ali si rekao posle Božića će da krene. Da, rekao sam da posle sedmog će pada temperature. Negde posle desetog, dobro, stiglo je dva dana ranije. Nije ne bitno, ali 15 dana ranije najaviti ipak promenu. To je solidno. Ne, ti si najavio, evo, i sve što si najavio. E sad, koliko će se zadržavati ovaj sneg? Hoćemo li se sankati, gludvati? U planinama će da ostane skoro do kraja zime. Stvarno? U visoke planinama, da, palogo je dosta i neće biti nekog visoke. Znači neće biti potrebe za veštačkim snegom, pošto je pravi. Da, da, da. Ovaj sneg otopit će se u nižim predelima već od 20. januara. Znači do 19. će biti prohladno vreme, to je skladno pravo zimsko vreme, januarsko. S tim da bi najhladniji dani bili 16. 17. 18. Znači subota, nedelja, ponedeljak, tada bi bili takozvani ledeni dani, što znači da bi sve vreme temperatura bila ispod 0 stepeni. Bilo bi najhladnije normalno u noćnim i jutarnjim satima kad bi te minimalne temperature bile, ajde da kažem, negdje između minus 4 i minus 10, ponegde u brdsko-planinskim predelima i do minus 15, a danju bi bile one maksimalne vrednosti od minus 4 do minus 1. To nije nešto baš veoma hladno. Mi se nismo navikli na sneg, na zimu. Mi odavno smo to zaboravili. Pa dobro, prošle godine nije bilo. Bilo je pretprošle godine malo. Ali ovaj, ti tako znam... Prošle godine, koliko je u Beogradu dan, dva se zadržao na sneg? Dva puta je padao sneg. Jednom je u pola dana. Jednom u februaru, krajem februara, jednom 21. marta, čini mi se. Tako je. I bilo ga je 4 centimetra. Hoće biti sad malo duže. Pa ovaj sneg što je pao, a izgurao je punih 14 centimetara, zadržat će se do 19. Znači 20. januara već u Beogradu i u nižim predelima, pre svega u Vojvodini, neće biti posle. Znači imamo još koji dan. Mora se da zimi pada sneg. Kiša i sneg. Mi prizivamo. Ne, da vam kažem sada... Znači neko me ubije sigurno, reći će kako nemoj da zoveš sneg. Ne, u ovom našoj klimi, našem podnebju ovde, zimi, ovo je tri zimska meseca, decembar, januar, februar, češće pada kiša nego sneg. Tako je. To treba da znaju građani. To što dođe naleti malo hladno, pa umjesto kiše pada sneg. Ne, a danas je to iznenadilo. Svi kažu, promenila se klima, to više nije ko što je bilo i onda padne sneg. To je samo u sećanju i pamćenju nekih, ali ne, ne, mora se pogledati u podaci. Znači, ipak je to tako, ništa se nije zvanično. Ma, nije zvanično i nezvanično, praktično, nema nigde. Praktično se nije promenio. Kad se pogledaju podaci, bilo koji temperatur... Ne, ovako mi često kažemo, ovako nikad nije bilo. Pa znam, pa znam. A čekajte, šta je sa onim najhladnijim zimama? Se sećate to, bar svi znamo, kada je leto... Neću se sećam, samo mora pogledati u podatke. Koju godinu, mislite? Ne, ne znam tačno koja je bila, ali nisu tolike zime, zar ne? Sada nisu toliko hladne zime. Ne, ne. Mi u toku zime, tri meseca, nije sve vreme hladno. U jednom u 100 godina se to dogodilo, ali pre 100 godina. Znači čekamo sada. Da budu sva tri meseca hladne. Ne, ovo je jednom u 100 godina. Da, da. Ali, obično su dva meseca hladna, ovo je topla, jedan hladan i kombinacija ide. Bilo je godina kada je sneg pao u decembru, bilo hladno i onda u toplo u januaru i februaru više nije ni bilo. A imate obrnut slučaj kao prošle godine, kada je bilo toplo i decembar i januar, pao je tek krajem februara i marta. Znači, vrlo velik raspon tih odstupanja od nekih prosečnih vrednosti. Što se tiče onih jutarnjih temperatura, mrazeva, to se može očekivati, je li tako? Evo, mi imamo ovaj danas, svaki dan imamo neki mraz jutarnji. U narednim danima, u narednim, znamo što je bio. Ona najtri hladnija dana, to su znači 16. 17. Obično noć je ispod nula. Da, da, ma ne, to da, sada, nego će tad biti i umeren, čak i jak mraz. 16. 17. I 18. Subota, nedelja, to su ta tri najhladnija dana u januaru i ove zime. Možda se ponovi u februar, to još nije izvesno, daleko je februar. Tada bi bila minimalna temperatura negde između minus 4 i minus 10, negde možda bude u brdsko-planinskim predelima i do minus 15.
u 16, 17, 18 i to je vikend. Da, da, subota, nedelja, ponedelja. A možda se ušuškate kući da nigde ne izlazite. A maksimalne bi ta tri dana bila negde između minus 4 i minus 1. Što je nešto strašno. Ne izlazimo. Ako je juče i prekjuče bilo 0 ili plus 0, onda to nije ništa, samo 2-3 stepena niže. Hvala. Kako plus 0? Gde to ima? Pa ima ono 0,2. Ima minus 0 i plus 0. Čekaj, plus 0? Bolje da smo u plus 0 nego minus 0. Hvala vam najlepše. Hvala. Predlažem svakako posle ove priče da za vikend budete u toplim domovima i da gledate... Ne, nego da izađu na sneg i da šetaju. Dobro obučeni. Vodi decu da se gruda. I juče si ih vodio. Jao, jes. I bili smo srećni, napravili su Sneška Belić. Dobro. Uživajte u svakom slučaju, šta god da se odlučite da radite, uživajte, mi se vidimo sutra. Vidimo se sutra u isto vreme, na isto mesto. Ostanite zdravo, ostanite uz program Happy Televizije i koristite ovaj sneg što sada ima napolju. Uživajte. Prijetno.